Jutro je. Pa druže. Da si Majiću. Kako si? Dobro ti. Dobro. Hoćemo malo na parkour? Hoćemo. Gle neka budala. Pazi. Ajmo malo. Ajde. Kakav javu. Hoćemo... nismo bili. Hoćemo li na zgrade ili ćemo ovako da skačemo nešto? Ajmo vamo, ajde, nađemo neko dobro mjesto. Ovdje, uzmi auto. Uzeo ti onaj auto. Uđi u moj, ajde. Opa, uzeti ja. To je what the fuck? Gledaj. Uzmi ti ja. Ja sam uzeo drugi. Gdje smo? Okej, ajmo dole. Prati me. Ajmo ovdje. Parkiraj ovdje autom. Ajmo. Ajmo vamo od početka. Malo sam zaboravio sam spora. A i ja sam, nisam odavno radio, ali sad ćemo sureći. Ajde, 3, 4, sad krećemo, ajde. Ovo malo sam kasnije, ali ajde. Neće. Strah me sada neki upotio tamo. Evo neće, ni mene nešto. O, evo ga. Ideš, ajde. Ja sam se prepustio sada na muzici, tako to. Samo je slušam u kući, ništa. Ja sam nešto uzikam, ne znam zašto. Kako ti skoro svaku to uradiš, ja ne mogu. Svaku bre. A dobro, ja sam i ponekad nezvati, a ti re samo visiš kući za ovaj mani. Ovdje sam malo već idemo. Ovdje sam gom. Previsoko. A bre, previsoko, sve to nisko. Dobro, nije baš toliko nisko. Ne mogu da preskočim. Opa! Ja ne mogu itati. Vežba sam vam mače poteze kući. Nema šanse da preskočim. Ti mi pobeže bre, tamo. Tu si, ajde. Evo sad, ovdje smo stigli, evo samo ovdje gore. Možeš li uzeti da se penješ? O ne, visoko čak. Visoko ti? Nema šanse. Ja sam uspio, vidi, jeni. Držiš, malo više skočiš i onda ideš gore. Nema šanse, nisam se odavno. Ajde do mene. Ajde, idi ti, uspješ.
evo ja ću ovdje uz ovu ogradu, ono. Evo. Avion. Ajmo ovdje Supermana uradimo. A ja ne mogu, zaboravio sam. Evo ga, evo me snimio, nisam. A. Nismo niđa konače. Ja. I sad ovdje nema šanse. To malo više svi, kod. Samo vidim, ali ne može. Ne može, to je sljedeći. Ja sam na to i sljedeći put. Počeo. Ajde se. Ja sam vidim. Malo se vidim. A ne. Opa, pojoj kanatu. Neko. Ovdje neko domaći studar. Ovdje nećemo letno moći, ili može... A ne! A može vamo. A ne može. Ima kućica pored dok ja ne. Opa, uđu. Samo možem... Superman, neće mi Superman vam da pravi. Ja ću probati. Ajde. Ubija. Kako ti to uspješ? Ne. Evo ga. Superman. I to je to otprilike. Da. Evo ovdje. Ajde. Ovo si zaglavio ovdje. Ja. Gdje si, tu si, ajde. Sad presliš. Malo visoko sam. Jesam. Ne mogu ja presliš. Ne mogu ošte manjki ne naučim utati. Koji još imaju fore ovako za skakanje? Ajmo malo ovo odradimo, čekaj, gdje si. Ajmo, sačka dođe mi na gore pa da radimo ovako neke trikove, sačkaj. Gdje si, evo. Ajde. To, na primjer... Kako si to ja zaboravio ovdje? Pa pritisneš lo... Imaš tako tuda. Što ima još? Ovo je na... handstand. Onda ima možda... Da se vidim. Dobro, ovo je... Šta još možemo i uradimo? Ajde ovako. A neće. Mislim, ne mogu da ga uradim. Šta li se ovdje dešava, boš se čuje?
Bacaju. Bacaju bombe, nešto radi. Još ovdje došli da bude auto. Da. Pucaj nas onaj dozvod. Opa. A ja ne mogu da uradim... Ne znam. Ne znam. Kapre. Brši ti bre. Hvala, hvala. Ja ne mogu više uradim, nisam u formi jednostavno. Opet ne dobrim se. To je omiljeni potez kada pada. A ja ne mogu da uradim, nisam, ili ovako nešto, ne mogu. Kako ti radiš roll? Evo ti pokažem. Daj vidimo kako, jesi li sad zaboravio. Jo, ne mogu da preskočim. Evo. Evo ti. Ajde ovako. Ajde si. Ajde u mes. Ajde u mes. Evo ti. Kako mu isto? Kako mu? Aha, da evo ti. Opa, pa dobar. Nisi. Gdje ćemo sad? Samo vidim... Što još imamo trikova... Sve smo zaboravili. Hvala. Pa nismo da radili pa šta se radi. Ništa. Hoćemo do auta pa u drugi grad. Ajmo do auta pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Da koliko da me gazi pa mi. Moj auto ne kukuje. Sad dobro brzo. Ajde, vozi. Nadam se da se svidio video, lajkujte, subscribeujte, šarujte i sljedeći put ću snimati Spider-Man Web of Shadows, pa nadam se da će vam se svidjeti i eto, čao.